Idemo dakle na meč grupe B, takođe jedan jako zanimljiv meč PSV AEK. Ne znam koliko može AEK u ovakvoj situaciji, to baš nisam najsigurniji. PSV jeste favorit definitivno i po igračima i po svemu. Igraju sjajno i u Holandiji. PSV sve bolji i bolji, stvarno igraju fudbal i u ovakvoj grupi 3 boda protiv AEK-a je neophodno ako žele na zbirnoj tabeli da budu bar među prvih 24 i prođu u 16. To je sad jako nezgodno. Sad je i Barcelona u nezgodnoj poziciji. Igraće još sa svojim zemljacima Atletikom, pa sa Bayernom, sa Milanom, sa Manchester City-em. Biće tu gubljena bodova još i teška situacija nakon poraza u Turskoj, ali dobro, to je fudbal. Bio je to jako dobar meč, najbolji do sada odigran od ovih svih koje smo gledali i u grupi A i u grupi B. PSV želi pobedu, ima i kapaciteta nad AEK-om da to uradi. AEK jeste izbacio Crvenu zvezdu, bilo je teško AEK-u i da to uradi, ali AEK je tim koji je ozbiljan, koji je ukomponovan. Crveni AEK ipak, PSV se odlučio za crveno-bele, pa će AEK uzeti ove svoje, da kažem, crno-žute, nekako tigraste, tako podsjećaju na taj dizajn fudbaleri AEK-a iz Atine. E da vidimo, grčki prvak, da li može protiv PSV-a da uradi nešto više. Eto, Galatasaray je uradio. Šta je uradio? Pobedio je Barcelonu u jednom sjajnom meču u kome su i 3-0 vodili. Vraća se Barcelona, ali onda i Cardi donosi 3 boda. E da vidimo PSV AEK. Hello and greetings from Eindhoven, this Dutch city which is not too far from the borders with both Germany and Belgium. I'm Derek Ray and I'm joined for Expert Analysis by Stuart Robson. And what we have for you tonight is live Champions League group stage match day one action. It's PSV and they face AEK Athens. Well, thanks, Derek. This is such an important game. Both sides will be desperate to start this group well. Let's hope to see some great football today. Najmlađi je Johan Bakayoko, Belgijanac, belgijski reprezentativac, igraće sa desne strane. Evo i himne Lige šampiona u Eindhovenu. Žuti dresovi, žute trenerke su naravno AEK, a tim vidimo i fudbaleri AEK-a, neki prepoznajemo. Domagoja Vidu po frizuri, naravno morate prepoznati golmana Cicena Stankovića, kako je branio protiv Zvezde u nekim šutevima. Cicen je bio neverovatan i odveo svoj tim evo do Lige šampiona i nažalost Crvene Zvezde nema, a eto AEK-a u grupi smrti, u najjačoj mogućoj grupi, strašnoj grupi, gde je svaki bod gotovo toliko važan. Barcelona gubi već prvi meč i morat će da se vadi protiv mnogo jačih rivala. Dobro, imaće i dva lakša meča, Kopenhagen i AEK, ovo ostalo će biti veoma, veoma teški, svaki od ostalih, a bit će ukupno još sedam. Evo vidimo sastav PSV-a. Na golu je Benitez, Bosagli, Bela Kočap, Teze, Dest, Šuten, Verman, Bakayoko, Til, Lozano i De Jong. To je sastav. A na drugoj strani Cicen Stanković brani. U odbrani su Kaj Safi, Mokodi, Vida, Rota, Šimanski, Amrabat, Unson, Pineda u napadu, najbolji njihov, najskuplji igrač, Trinidad i Tobago, igrač Levi Garcia i Steven Cuber, iskusni Švajcarac, 32-godišnjak, dobija priliku, nema Rauha, preuzeo mu je Cuber mesto, kreće AEK u Eindhovenu da proba. Levi Garcia, Cuber, dalje Steven Cuber, dobro, Švajcarac kontroliše, ali Bosagli ga zaustavlja. Firmin Lozano, Meksikanac,
Pa šuten, dobar potez, lopta za Fermena. Evo ga De Jong, De Jong, lepo De Jong, iskusno to gleda šta radi Lozano, šansa, ali Domagoj Vida sprečava prvi udarac. Šimanski, Jonsson, Damian Šimanski, Pineda, Steven Zuber, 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 ovo start izbjegava ga Zuber, i dalje Zuber pokušava. To je opasno, bit će faul. Slobodan udarac, ide žuti karton za Olivera Bosaglija. Francu za Olivera Bosaglija. Dobija prvi žuti karton. Imaju tri Amerikanca u PSV-u. Dvojica su na klupi, jedan je u igri. To je vrlo zanimljiv podatak u igri od Amerikanaca. Dakle, Serginho Dest, a Pepi i Tillman su na klupi. Evo prilike za Haj Safija, kakav blok, šutena šansa, Bosagli dobar i PSV u kontri. De Jong, može li ovo? Nema, od ofsajda šansa velika. Pobeže Irvin Lozano, Irvin Lozano! 1-0. Kakva kontra je 7-0, nema nade ovde za AEK da se spasi gola. PSV vodi u Eindhovenu sa 1-0. Kakva akcija, pogledajte, diže loptu, diže ruku, izvinjavam se, Domagoj Vida da je to offside, ali ni govora, između njih se prošunjao Irvin Lozano, pobegao sjajni Meksikanac, evo ga. 1-0 za PSV, vrlo rano vodstvo u 7. minutu i da vidimo kako će AEK odgovoriti. Šimanski. Bilo je ovo fantastična akcija, izbjegnut offside između dvojice lopta, dva štopera, PSV odradio sjajan napad i dao gol. 1-0, Pineda, da vidimo odgovor futbolera AEK iz Atine, Garcia, imaju li neko rešenje, Šimanski, za sada se sjajno postavljaju igrači PSV-a na sredini, ne dozvoljavaju, ali Šimanski, dobra je ova lopta, Zuber, Zuber, lopta, Garcia, opasno, Garcia, uoo, brani Walter Benitez. Bravo za Waltera Beniteza, argentinski golman. Walter Benitez, fantastično brani udarac Levija Garcije, najboljeg futbalera, sigurno ekipe AEK. Evo kornera, Pineda, Teze interveniše. Biće izgleda gol out. Ne, faul je tu sviran, da, faul. Bosaglji, Dest. Lopta za Šutena. Ferman. Luke de Jong. Luke de Jong je jako iskusan i kapiten. De Jong. De Jong, najveća uzdanica. De Jong, prodire, De Jong, De Jong. Nije se srušio, bio bi penal. De Jong i Vida, ali Vida je jako iskusan. Bakayoko. Bakayoko, Vida interveniše, lopta kod Šutena, greši, Jens Jonsson, Zuber, futbaleri AEK kreću u napadu, nadi da će napraviti akciju, Amrabat, to je Nordin Amrabat, stariji od braća, juče Sofijan Amrabat igrao za Manchester United, Pineda, evo prilike, Benitez hvata, nema ništa za AEK. 16. minut u Eindhovenu, Jordan Teze, odličan potez Jordana Tezea, i dalje Teze, pas za Joey Fermana, Luke de Jong, dobro ovo deluje, Lozano ima, divno je video Lozano da mu utrčava, Dest, Dest, šansa, ali bravo, za Domagoja Vidu, te lopte visoke su Vidine lopte, on dobro skače, 36-godišnji Vida, Šoten, Šuten, Gustil, dobro potes Gustila, Luke de Jong nije prošao Mokodija, ovde malo slabiji tempo nego u prošlom meču, ovde opreznije igraju, pogotovo igrači PSV-a, naravno i AEK je oprezan. Bravo za Belu Kočapa, odlična intervencija, mogu da kažem, Kamerunca,
koji bi mogao da zaigra za nemačku reprezentaciju, još nije debitovao, Gustil. Evo lopte Gusatila, De Jong pokušava okrene Mokudija, Hajsafi dolazi do lopte, vraća Cicanu Stankoviću, Hajsafi. Lopta za Šimanskog. Pineda umrtljuju igru futbaleri AEK, izgleda i tako više odgovara Šimanski. Šimanski kontroliše dobro, Damian Šimanski tu loptu. E sad šta će uraditi s njom na kraju, izgubiti je. Izgleda da hoće, ali opet dolazi do igrača u žuto-crnim dresovima. Garcia, Garcia, velika šansa, Garcia, Garcia, 1-1! Levi Garcia, malo treba! Pa, to je igrač! 12 miliona vredi, 25-godišnji, ubedljivo najskuplji u AEK-u. Brzo će on možda i otići iz AEK-a, interesuju se mnogi klubovi za Levija Garciju, najbolji futbaler Trinidada i Tobaga u ovom trenutku i futbaler AEK-a daje gol, 1-1 u Eindhovenu, PSV je primio gol. E sad da vidimo njihov odgovor, Bakayoko odmah greši, Šimanski, Amrabat, iako su bili jako oprezni, ipak su primili gol, futbaleri iz Eindhovena. E sad jedan start Johna Fermana, ali ipak nije ni faul. Johnson, Garcia, ima žuti karton ovde, problematično je, Garcia, Garcia, neverovatno. Mogao je do drugog gola, tako lagano promašio Levi Garcia, velika šansa. O, kako je mogao PSV da gubi za kratko vreme. Ovo je jedan štoper, ima žuti karton, to je problem, ne može da čuva Garciju kako treba, ovo je faul koji nije sviran, čudno, pušteno je da se igra, Cuber, Garcia, nekoliko čudnih odluka, a sad da vidimo Amrabata, Amrabat, dobar je ovo potez, Šimanski, AEK sve bolji, Šimanski povlači loptu, Šimanski, kakav gol, 2-1, Damian Šimanski. Velemajstorski potez, otišao je skroz u ugao, pomislio sam da odatle teško može, ali pogledajte navijači iz Atine, kakva radost, Walter Benitez u neverici, 1-2. Pogledajmo sad ovaj potez, gde je otišao i onda u prečku. Kakav gol, jedan od lepših, stvarno. U prečku, iz gotovo teškog ugla. 1-2 u Eindhovenu, šta li je PSV sebi dozvolio, ali dobro, još ima da se igra. Šimanski, Jonsson. Ali ako se ovako bude igralo, AEK može do bodova ovde. Cuber, grupa B, počinje sa možda velikim iznenađenjima. Vidjet ćemo, Bakayoko, De Jong. De Jong lepo čuva loptu, pa se zagusatila. Gustil daje loptu. Ferman, De Jong, Bakayoko, ne uspeva, ali tu je Jordan Teze da pomogne. Teze pravi faul, i ovo nije faul, neverovatno da je ovo nije faul, ništa danas, puštena je malo grublja igra. Lopta kod igrača PSV-a, Til, Ferman, evo prilike, De Jong, De Jong, De Jong, 2-2! Luke De Jong! Gol! 2-2 u Eindhovenu, kapiten, ko će drugi? Evo ga gol, 2-2 u Eindhovenu, ovde se raspala odbrana AEK-a, nisu mogli da isprate ovo, a Luke De Jong ga je pošteno dao u drugi ugao. 2-2. 2-2, oduševljenje u Eindhovenu, čujete i publiku kako reaguje na gol Luka De Jonga. Jako bitan gol. Jako bitan gol nakon vodstva, pa dva primljena, pa sada 2-2. Ova grupa obećava jako dobrog futbala i sama po imenima timova, ali ovoliko golova i lepih poteza nismo baš ni očekivali. Cuber pokušava Garcia, ovo je baš preloše bilo. Benitez, Serginho Dest, Til,
Evo lopte za De Jonga, ide De Jong, napada De Jong, ide De Jong, pogledajte, ima i prostora, De Jong, velika šansa, može asistencija, može, ali ne može dalje, rota zaustavlja, Šimanski. Odličan til, uzima loptu, borbeni su igrači iz Eindhovena, ide napad PSV-a, Lozano centrira, korner, nema domove vida. Kornera, sada pritisak domaćina, centar šut, šansa, Mokoud interveniše, bori se Bakayoko. Bela Kočap greši. Nekoliko nesigurnosti ovog čoveka, koji je iz Southamptona došao. E, sada greška Pinede, Ferman, evo nove akcije, Gustil, evo prilike za De Jonga, De Jong, De Jong, De Jong! O, bože, kakav promašaj Luka De Jonga. Šta je uradio sada Luka? Kakav dribling, kakav potez. Samo je trebao da je smesti, čudno za njega da ovo promašuje. Ne može da veruje ni Luke De Jong. 44. minut, nema gola. Mogao je do drugog. Iskusni kapiten, 33-godišnji. Pritisak je PSV. O, ruka, ruka, slobodan udarac. To mora da se svira. Nekoliko faulova nije svirano, ali ovaj popularni enac je morao da bude sviran. Kako se taj izraz još uvek koristi u futbolu. Pineda! Pineda napada. Pineda, dobro je ovo, Cuber, ali greška Pinede, Šuten je uzeo loptu, sada može kontra, Bakayoko, evo Bakayoka, dobro je dao za De Jonga, o kako ovo deluje, nekako, sada je kraj prvog poluvremena, nakon pritiska PSV-a, 2-2, svakako da žele pobedu igrači PSV-a, ne pritiskaju oni džabe. 2-2, AEK je dao dva gola u Eindhovenu, 3-6 u udarcima, mali broj udaraca za 4 viđena gola, 3 udarca samo PSV-a, 2 su bili golovi, 6 udaraca AEK-a, od toga 2 gola. Posjed lopte AEK 57-43, kompletirani pasovi, bolji AEK 98-60, korneri 1-1, to je neko ukratko statistika. Sa poluvremena koje je u drugo krenuo PSV, Lozano, Ervin Lozano, Luke De Jong, greška, Šimanski ga sprečava da okrene tu loptu, Jonsson, Garcia, levi Garcia, čovek poteza, sjajni momak iz Trinidad i Tobaga, Cuber, Cuber, kakav potez Cubera, kakav potez Jonssona da mu da loptu, Benitez brani, može li da uhvati, ne može, opasno, sada je Bela Koča blokirao i sledi izmena, pa dobro, pametna izmena, Obispo će u igru umesto Bosaglija, ima žuti karton Bosaglija i tu se pravi veliki problem, tako da će u igru ući Obispo, samo da mu vidim ime, uskoro ćemo vidjeti i to, Obispo, dakle ulazi u igru, novi štoper, bez žutog kartona, verovatno i sigurniji, Armando Obispo, Armando Obispo menja Olivera Bosaglija, rekao bih pametna izmena, s obzirom da ništa Bosaglija ne može da radi, toliko se plaši tog drugog žutog da ne sme da odigra kako treba u odbrani. Jonsson, evo Amrabata, Martinez brani, stiže ovo. Serginho Dest, igrao je u Milanu, Dest, verovali ne, i u Barceloni. Koliko Dest igra dugo je od Barcelone, on ima samo 23 godine, to je stvarno neverovatan podatak. Serginho Dest deluje kao da je 100 godina na fudbalskim terenima, na kraju se ispostavi da ima 23 godine, Luke De Jong, Luke De Jong, dobar potez, na drugu stranu otvara se Jordan Teze, centrira Teze, ali u Cicana Stankovića. Borba velika za loptu, na kraju Šuten je došao do nje. Ferman, dobar potez, okreće De Jong, ne može vidu, ne može iskusnog Domagoja. Amrabat. Garcia, Ajk se ne predaje, želi napadački futbal, Pineda, Šimanski,
Šimanski, kakvi potezi strelca drugog gola, lopta za Garciju, odbrana PSV-a nesigurna kad ovo dopušta Rota, Amrabat, Garcia, Amrabat, sve ovo dobro delo je Cuber, mora Benitez da brani. Problemi za odbranu PSV-a, evo izmenu Vajku. Šimanski izlazi, u igru će Petos Mantolas, taj Mantolas koji je dao dva gola Zvezdi u Atini. Ne pamtimo Mantolasa po dobrom. Ferman izbacuje Joe Ferman. Vida, Rota, Vida pa onda Garcia. Garcia pravi problem, Garcia šansa, ali Teze interveniše. Ferman kreće napred, izbjegao je start, lopta za De Jonga. De Jong ume da smiri loptu, da primi sve, zna De Jong. Gustil, može li nešto da uradi? Sam nešto želi, Gustil previše sam želi, treba je da preda nekom loptu, mislim da nije lepo od njega. Mantolas, Petos Mantolas. Evo potez za grčkog reprezentativca Mantolasa. Dobri potezi, Pineda, lopta za Garciju, Mantolas pravi problem, Benitez brani sjajno, o, Bispo na mestu, Armando Bispo lepo se snašao, pametno za Šutena, koji šalje pas za Fermana, ovo je video da trči Bakayoko, tačno, odnosno Teze, izvinjavam se, nije to Bakayoko, to je Teze, Jordan Teze, mladi holandski bek, Teze, u, Bakaze, brao! Kakav potez, kakva odbrana Cicana Stankovića, kakve makazice, kakva odbrana, šta li je lepše, čini mi se makazice za nijansu, ali Cican je bio stvarno fantastičan, korner, Ferman, ovo je najlepša akcija, ja bih rekao u cijelom meču, nova šansa, Vlata Stanković, bit će nova izmena u PSV-u, vidjeli smo nešto malo presjajno, zaista, izgleda da će izaći Bakayoko, tako je, Bakayoko je završio meč, Tillman ulazi u igru, Tillman, to je futbaler koji je iz Bayern Minhena, Akademije Bayern Minhena, igraju i Bayernu, Malik Tillman, zna dobro futbal, igra je za Glasgow Rangers, također bio na pozivnici. Amrabat, Cuber, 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 šutira po zemlji, ali Benitez mu brani. Dobro, nije ni bilo toliko opasno. Dest, Gustil, odlično Gustil, pas za De Jonga. O, kako se otvara Til, ali ipak ne dolazi do njega nego do Desta, koji se još bolje otvara. Serginho, Serginho Dest, šansa, šansa, kako se trese ova prečka još uvek. Šansa, šta se događa, nema gola, nema gola. Prečka se trese još uvek. Pa kakav je to jak udarac bio direktno u prečku, neće gol, ovo je bila nesreća za PSV i sreća za AEK, kakva prečka, kakav snažan udarac iz blizine direktno u prečku, Garcia, Garcia čeka kraj aut linije da uđe Tillman, ali teku akcije jedna za drugom, nikako da dobije priliku, Lozano, Till, Til, sada da vidimo Til, ko divno, šansa, Bakayoko bi mogao da završi meč sa asistencijom, ne, promašaj De Jonga, to je to za Bakayoka, što je igrao, igrao, ovo mu je bio poslednji napad i mogao je da asistira, uspeo je, ali De Jong je promašio, ulazi, dakle, Tillman, Malik Tillman, Tillman je Amerikanac, kao i Serginho Dest, kao i skup oceni 11 miliona Ricardo Pepi, plaćen Augsburgu. A da li će i Pepi igrati, vidjet ćemo, Garcia opet povređen. Imao je taj problem i protiv Zvezde, on se toliko žrtvuje, ali vidjet ćemo da li može da igra još ili će morati biti zamenjen Levi Garcia, povređen je. To se vidi, evo ga Garcia, evo ga, može. Nije toliko povređen, pa pogledajte šta radi, pa neverovatno, pas za Cubera, slabo, Cuber, to je to od Cubera, promašaj, lopta za Tezea,
Jordan Teze, pass, Ferman, John Ferman, De Jong, Thiel, traži prostor za udarac, Thiel mora nekom i da dodam, Lozano komplikuju, offset, žuti karton, šta je sad ovdje, faul je ranije sviran, puštena je prednost, nisam, da, sad razumem šta je bilo, Jens Johnson dobio žuti karton, za, ili šta se desilo na kraju, Johnson je dobio žuti, ali je lopta data Ajku. Da li je bila puštena prednost, pa izgubljena lopta iz offside-a ovamo. Super. Ali Johnson je dobio da zbog prigovora ili ne znam nija zašto. Nije ni važno toliko. Obaspo uzima loptu. Dest, Obispo, pas za Gusa Tila koji sve bolje igra. Evo, De Jonga. Dobar pas, okreće Ferman. Johnson će dobiti možda drugi žuti. Da, da, kraj, crveni. Crveni karton, Jens Johnson, završeno, Ajax sa igrače manje, prvi crveni karton u novoj Ligi šampiona dobija Jens Johnson iz AEK Atine, drugi žuti za tako kratko vreme, šta li se njemu dogodilo da tako, pa mogu da kažem, ošteti svoj tim, da li će ošteti, vidjet ćemo, pokušat će udarac na gol odavde, da vidimo, ide preko, De Jong je šutirao, 77. minut, može li PSV sa igračem više da ipak da taj treći gol, Hajsafi, zanimljiv meč svakako u Eindhovenu, to moramo da priznamo. Lopta za Garciju koji nije ozbiljnije povređen, sad sigurno nije kad im fali igrač, ne mogu šta da rade sad sa njim, mora na terenu da bude i ovako ima igrača manje, šuten, Gustil, dobra lopta, šansa, brani Cican, bravo za Stankovića, šutirao je Tillman, dobar napad, brani Cican Stanković. Napeto Eindhovenu, domaćin sa igračem više želi gol. Evo centar šuta, Garcia se vratio, pomaže odbrani. To je lepo od njega za tim. Vraćaju nazad, onda ispucavaju daleko napred u strahu i panici. Lozano dolazi do lopte, Lozano, bravo za Rotu. Reprezentativac Grčke Lazaros Rota uspeva da zaustavi opasnog Irvina Lozana. Strelca prvog gola, Cuber. Vraćaju nazad Mantolas, Pineda, ovo je akcija Ajka koja obećava Cuber, ne da vest, desto, ne da se žinjo, Teze, žuri PSV, ali Ajk se ne, o, dobar je ovo napad, dobar je ovo napad, odlična vizija, Tillman ne može pored Mokodija, Hajsafi, evo lopte za Mantolasa, Cuber, još 6 minuta plus nadoknada Nade sa igračem više za futbalere PSV, ali ne treba otpisati ni AEK, sve je moguće, mada teško, gube se igrači AEK, gube loptu na sredini, ne mogu da se organizuju, imaju igrača manje, teško je, ali organizuju napad koji obećava, evo šanse, Pineda, šansa, Benitez brani ovo, nema gola, AEK je napravio veliku šansu, Amrabat je šutirao, Nordin Amrabat, Vida na prvu, bravo za šutena, dobra reakcija, onda daje nazad loptu, kakva greška, Amrabat u noge, tako se ne radi u odbrani, Amrabat, centar šut, šansa, udarac, izbacit će šuten, ovo je bilo poprilično opasno, Rota možda pravi faul, sudija pušta tu malo grublju igru, opet Mantolas, drugi bi ovo svirali ko faul, ali ne i današnji arbitar, Thiel, Luke De Jong, kontra napad i sad je šansa, o, pobeže im Lozano, Lozano čeka Vidu, neće Vida tu ni blizu da ga ruši, ali ga zaustavlja. 3 minuta nadoknade, 3 minuta nade za PSV, ali treba sad i osvojiti loptu koju čuvaju Atinjani. Pobeže im i Lazaros Rota, sad AEK ima šansu. Rota,
Poslednja šansa, Benitez hvata, ima još jedan napad vremena, ubrzava Benitez degažom ovo loptu, ali izbacuju samo do Tila i sada PSV pokušava u zadnjem napadu bukvalno. Lozano, De Jong, evo šanse, velika prilika, Ferman, velika šansa, ima igrača, velika prilika i... Spoljni deo mreže, nema gola, to je to. Sačuvao se AEK, izborio bod, 2-2. Ovo je bila fenomenalna prilika na kraju. Tillman nije uspeo, 2-2. Sačuvao se AEK, izborio prvi bod i to u Eindhovenu. Podela bodova. E, da vidimo golove sada i ocene. Dobro, sad u drugom poluvremenu malo više udaraca jednih i drugih. 11 PSV, AEK 14. Da zapišem samo strelce, Lozano 7. minut 1-0, prelepa akcija. Lozano 7. Levi Garcia 24. Sjajni Garcia. 30. Šimanski, predivan gol Damjana Šimanskog. Lep gol stvarno u 30. Bilo je 1-2 i tada se PSV baš zabrinuo. Ali Luke De Jong u 36. daje gol i tako je ostalo, eto, 2-2, nije PSV uspio da pobedi kod kuće, to svima drugima odgovara u ovoj grupi, verovatno, drugim timovima. Crveni karton Jens Jonsson, bit će suspendovan sledeći meč, reći vam i raspored ovih ekipa koje su večeras igrali u sledećem kolu, 74-77, za 4 minuta, ajde kažemo, Jens Jonsson dobio je dva žuta kartona, prvi ne znam zbog prigovora, ne znam ni zašto, a drugi je dobio jer je startovao kako ne treba. Da vidimo sada, nadam se, imamo mali problem ovde. Samo trenutak, sad ćemo vidjeti. Nije problem. Dakle, da vidimo golove, to je važno i možda ocene fudbalera, bilo bi jako bitno da se vide. Dakle, da vidimo golove. Prvi, Kirvin Lozano, pogledajte taj pas, kako je u liniji. Fenomenalno, bez ofsajda. 1-0. 1-0, lep gol. Zatim Levi Garcia gol. Neće nam pokazati, da, pokazati nam sve golove. Garcia 1-1, malo njemu treba. Šimanski, ovo je jako lepo. Ovo treba obratiti pažnju. Pogledajte gde je otišao, skroz ugao. Neverovatno i od prečke je dao. Stvarno treba biti toliko majstor da to uradite. Luke De Jong jeste veliki holandski fudbaler i evo, evo kapitena. Kapitanski je to rešio. Imao još jednu priliku. To je ovde kasnije Benitez odbranio. Samo da vidimo šta se još tu događalo. Cican Stanković je imao dve odbrane. Evo jedna od njih. Tillman mu ovde šutirao, mislim. Ne, ovo je ta Makazice koje je odbranio. Bravo dozna odbrana na Makazicama. A onda još jedna. Ovo, u stvari, izvinjavam se, to je ta. Sad ponovo da vidimo do ovu drugu. Cicanovu odbranu u 80. Da, Tillman mu je odbrano. E, ovo je taj, jeste. Može se reći, Cican je spasio AEK na kraju kad se sve sabere. Da vidimo ocene još. Evo vidimo Lozano 7-1, De Jong 7,5, Till 7-1, Šuten 7-1. 7,5 za Valtera Beniteza, da vidimo kod AEK. Sedmica za Zubera, 7,5 Garcia, Šimanski 7-4, Amrabat 7-1. Izgleda je Cican 6-6 dobio, slabo. Sa takve dve odbrane dobio je samo 6,6. Cela odbrana je skoro dobila. Imao Kodi, Hajsafi, Vida je dobio malo više, 6-9. Imao je neke skokove, imao je zapaženu ulogu. Dakle, ovde je podela bodova, eto, na sreću drugih timova, nažalost PSV-a pre svega, jer je kao domaćin očekivao pobedu protiv AEK-a, ali Atinjani su izdržali čak i sa igračem manje od 77. minuta, kada je Jonsson dobio drugi žuti, tako da su eto, preživeli i izborili
jedan bod, prvi bod u Ligi šampiona. Sad ću vam reći raspored ovih timova koje smo danas gledali u drugom kolu. Čisto i mene zanima, pa da baš vidimo ko će s kim u drugom kolu od ovih timova. Dakle, ovako, danas Galatasaray je pobedio Barcelonu, to je veliko iznenađenje, sjajan meč, najbolji meč do sada. Turci imaju 3 boda, da vidimo sljedeće kolo s kim igraju. To je drugo kolo, dakle, plan B, drugo kolo, odnosno plan A, izvinjam se, grupa B, igraju, dakle, u sljedećem kolu, samo trenutak, to je sad, nije lako, jednostavno raspored je malo teže odrediti jer komplikovanije je nešto nego prije u starijim ligama šampiona. Dakle, ovako igraju u sljedećem kolu Galatasaray, opet, odnosno izvinjam se, prvo igraju Barcelona i Kopenhagen, e tu Barcelona mora da dobije, zatim AEK Atina domaćin i to Manchester City-u, male šanse za AEK stvarno u tom meču. Bayern München igra kod kuće protiv Atletico Madrida, to će biti pravi derbi. I igraju još Galatasaray i PSV. Evo, to će biti zanimljiva utakmica, slobodna u ovom, ekipa Milana će biti slobodna u drugom kolu. Dakle, bit će baš zanimljivo u Turskoj ponovo domaćin Galatasaray i to PSV-u koji je izgubio ta dva boda danas. Galatasaray je osvojio i možda više nego što je očekivao, a Barcelona dočekuje Kopenhagen. Kopenhagen može i da ostane u Španiji, da sačeka drugo kolo, jer sad je sutra u Madridu s Atletikom, nije daleko Katalonija, pa opet idu u Španiju. Dakle, dvostruko gostovanje za Kopenhagen, jako teška situacija za ekipu Kopenhagena, ali probaće da neki bod se osvoji. Svi pokušavaju, svi se trude, fudbal je to. Gledali smo dva dobra meča večeras, Galatasaray Barcelona 4-3, PSV AEK 2-2. Sutra Atletico Kopenhagen, odnosno izvinjam se, da, sutra popodne Atletico Kopenhagen i Bayern München Milan. U Minhenu će biti fantastičan duel, a boga mi i Atletico neće biti baš toliko lako koliko deluje na papiru. Verujem da je Kopenhagen jako dobra ekipa, uigrana i onako disciplinovana, može da osvoji bob kad Jajek mogao sada, ali PSV ipak možda malo slabije od Atletika. Atletico mora, to Diego Simeone mora da napravi da se dođe do pobjede, a i Bayern protiv Milana kod kuće, vidjet ćemo kako će ekipa Tomasa Tuhela odigrati prvi meč u Ligi šampiona. Dakle, ajde da ponovim još jednom rezultate u ovoj studijskoj emisiji. Ovdje imamo prvu grupu A, još jednom da ponovim, večeras postavljamo ili sutra snimke svih ovih mečeva. Dakle, Dortmund Lens 5-1, Antwerp Sevilla 1-3, Feyenoord Porto 2-1, Lazio Manchester United 0-1. U grupi B, Galatasaray Barcelona, veliko iznenađenje 4-3, PSV AEK 2-2, i to je iznenađenje na neki način, ali izborio se AEK, tim koji je prošao Crvenu zvezdu u kvalifikacijama, da eto dođe do jednog boda u Eindhovenu. Sutra Atletico Kopenhagen, tu je Atletico favorit, ne i apsolutni, vidimo da ima iznenađenja, i Bayern Milan potpuno nepredvidivo. Mislim da je Bayern u Minhenu na Allianz Areni blagi favorit, ali Milan je vrlo ozbiljan tim u ovoj grupi i trebaju bodovi svakome, jer kažem, ta zbirna tabela, kad se na kraju skupi svaki bod, a gol razlika je jako važna, ne bod, svaka gol razlika je jako važna, tako da gol razlika može mnogo da odluči ako se bude imalo isti broj bodova. Pravilo je da prvih 8 ide direktno u osminu finala, najboljih 8 koje najviše bodova skupe u 4 grupe, najboljih 8 direktno u osminu, i onda imaju od 9. do 24. mesta borbu za osminu, to je neka 16. finala da kažem. Od 24. do 36. mesta je kraj za timove u Ligi šampiona.
tu ne želi niko da bude, ali morat će 12 timova da otpadnu pre eliminacione faze. No eto, Liga šampiona kad se proširila dala je priliku 24. timu da bude prvak Evrope, što pre nije moglo da se desi. Od 32 ekipe ostalo bi 16, 17 ne bi imao šanse. Ovako 36, 24. dobija priliku na kraju da možda čak i osvoji pehar, što je jako lepo od Lige šampiona i jako je zanimljivo i zanimljivije i bolje, ima dobrih mečeva i zanimljivijih. Mislim da je ovaj format Lige šampiona jako uspešan i da će u budućnosti biti jako uspešan, iako je ovo pilot projekat, još nije ni zaživao pravi, ali sledeća sezona već prava počinje po ovom projektu, tako da sve po njemu već napravljeno i igra se po tome sistemu. Dakle, veliko iznenađenje u Turskoj, Galatasaray je dobio Barcelonu, PSV, pa i to je iznenađenje, nije uspio da pobedi AEK ni sa igračem više od 77. minuta. Na kraju je završeno 2-2. Imao je AEK svojih dobrih prilika, PSV onu prečku i zaista tu je moglo da bude 3-2, koliko se samo tresla prečka, iz koje to blizine, strahovit udara direktno u prečku, to je neverovatno da nije bio gol. A eto, nije se dao PSV-u, na kraju 2-2 i podela bodova, koja mislim da odgovara svim ostalim timovima, njima baš i ne odgovara. Svaki remi je gubljenje bodova koji se na kraju sabiraju, tako da niko ne voli da odigra nešto, mada i dobro i to AEK je zadovoljen, ja verujem da Almeida nema ništa protiv ovog boda u Eindhovenu, nema ništa protiv, a u narednom kolu isto zanimljivi mečevi, baš onako, ali da završimo mi sutra ovo kolo, grupu B, Atletico, Kopenhagen i Bayern München. Ajde malo da vidimo grupu C i D, ko je tu, čisto da bi onako znali šta nas očekuje i u narednim danima. Dakle, u grupi C su Real Madrid, Inter, Benfica, Ajax, Arsenal, Marseille, Union Berlin, Celtic i Shakhtar Donetsk. U grupi D, to je i najslabija, ja bih rekao, grupa, ne bih je podcenio, ima tu timova vrlo nezgodnih, ali gledajući grupu B i D, velika je razlika. U grupi D, Leipzig, pa prvak Evrope, Paris Saint-Germain, najveći favorit za osvajanje mnogo bodova, tu je Villarreal, Napoli, Real Sociedad, ta dva španska se ukrštaju, Salzburg, Newcastle, Sparta, Prag i Young Boys. Dakle, imamo tu nešto onako konkurenciju gde bi moglo Napoli, Pariz i Leipzig da uzmu dosta bodova ostalim timovima, pa i Newcastle bi mogao da prođe dalje. Doduše ne iz grupe, ne gleda se grupa, to je problem što nije bitno koji ste u grupi, možete da budete peti, šesti u grupi i na kraju da ne prođete u 16. finala ako se ostalih grupa timovi skupe više bodova od vas. To je zaista nezgodan sistem jako i nije bitno koje je mesto ko u grupi, tako da je ovaj sistem vrlo delikatan, nekako malo komplikovan, ali na kraju kad se sve pogleda pojednostavili smo ga i jednostavno, prosto igra se po tom sistemu već. Dakle, sutra Savenda Metropolitano, Atletico i Kopenhagen i duel iz Minhena, Bayern München, Milan.